Zdravo dragi moji i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da vam pokažem kako vrlo jednostavno da napravite zimnicu. To će biti paprike u tegli sa malo povrća i ovaj recept sam ja uzela od moje mame i ona tako godinama pravi i stvarno je provereno dobar. Kao što vidite, za početak ja sam ovde pripremila oko 2 kg crvenih paprika, lišće peršuna, isekla sam jednu srednju tikvicu, jednu šargarepu, ovde sam oljuštila jednu celu glavicu belog luka, malo lovora će mi biti potrebno i malo bibera u zrnu. Najpre ću za početak da napravim tečnost za ovu zimnicu. Za pripremu tečnosti najpre ću sipati 1 litar vode. Ova količina će biti dovoljna za otprilike 3 tegle. Potom dodajem 100 ml sirćeta. Ovo je alkoholno sirće od 9% i dodaću 100 ml ulja. Potom ću tu dodati 3 kafene kašike šećera. Dodala sam isto toliko i soli, znači 3 ove supene kašike. Sada ću sve promešati i ostaviti jedno minut, dva, da se so i šećer fino rastope. Evo vidite. Sada ću u tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni, nekih 15 minuta na 100 stepeni, ovako staviti po jedan list lovora i malo bibera u zrnu. Ja sam paprike naravno oprala, kao što sam rekla, počistila od semenki i isekla evo ovako na filete, vidite. Isekla sam i peršun. Sada ću poređati prvo paprike, evo ovako. Slažite naravno zimnicu kako volite, umete. Evo ubacit ćemo ovako i malo tikvica. Ubacit ćemo malo šargarepe, belog luka, peršuna. Znači i tako slažete dok ne popunite teglu. Hoću da kažem da je ovo zimnica bez konzervansa. Znači potpuno zdrava. Vidjet ćete u nastavku kako ćemo je pripremiti dalje. Evo vidite kako sam ja to sve lepo fino poređala. Jako jedna lepa zimska stvarno salata. A vidjeli ste kako se veoma brzo pravi. Sada ćemo je naliti sa pripremljenom smesom. Polako, znači dok ne popunimo celu teglu. Sada ćemo fino zatvoriti tegle i sada ćemo da ih pasterizujemo. A to ćemo uraditi tako što ćemo uzeti jednu dublju šerpu, staviti jednu pamučnu kuhinsku krpu, evo vidite, ja sam ovako evo poređala tegle. Sada ću sipati hladnu vodu. Zimnicu kuvajte nekih 15 minuta, a potom isključite šporet i ostavite da se ona potpuno ohladi.
I to je to što se tiče pasterizacije. E pa, dragi moji, evo moja zimnica je gotova. Vidite kako je lepo ispala, ona se još uvek hladi. Nadam se da vam se dopao ovaj recept. Biće još lepih ideja na ovu temu. Tako da ostanite sa mnom i dalje me podržavajte, prijavite se na moj kanal i ja ću za vas spremati puno lepih recepata. Hvala vam što ste ovaj put bili uz mene. Ako pravite po ovom mom receptu, pišite mi. Ja vas sve puno pozdravljam. Vidimo se i čujemo nekom sledećom prilikom. Voli vas Jeca. Ćao!